ako je uzimanje, ako je u hramu. Oko čega? Oko bogojavljanskog. Oko hrama. Ako ga iznesete. Ima kod nas po svim povodima da nam uopšte ne treba verski praznik da bismo se tukli. Takvi smo vernici. Pa i sad kakvi smo vernici, da, to svako zna za sebe najbolje. Ali Nataša, vrlo je usko shvaćen problem vere. Vrlo usko. I ga mi ovde shvatamo i govoreći tako onda će se sada Ajde, meni je lakše da ovde govorimo o tome šta vera nije. Ne, ali da vam kažem, ali za mene je taj čovek koji slavi Svetog Jovana, kome se ide u kuću normalno sa poštovanjem, to čak civilizacijske norme nalažu da morate mu ispoštovati i tako dalje. Dakle, on veruje u svog kućnog zaštitnika. Ali teološki... A ste sigurni da veruje? Pazite, evo upravo to je ono o čemu Davor govori. Ja hoću da vam kažem, ja govorim sada o ljudima čijim sam slavama ja prisustvovao, dakle upravo u selu gdje se na jedan tradicionalan način to sprovodi, dakle bez bilo kakvih inovacija ovih ritualnih koje on može sad vidjeti na televiziji. On dakle iskreno veruje i verovatno Božić je druga njegova velika godišnja slava posle svoje krsne slave ili krsnog imena. Ali to krsno ime nije uopšte zabeleženo ni u Novom ni u Starom Zavetu. Prema tome, na neki način adoptirala ga je crkva, uzela ga je pod svoje, ali on ima potrebu za tom proslavom, jer to ide od tradicije, da vam kažem, njegova vera u tradiciji, nemojte smatrati da je to nekakvo zlo zato što on ne raspolaže jednim spektrom nekakvih dogmi ili liturgijskih znanja i tako dalje. Da, u redu. On je čistiji nego oni koji to sada radi iz pomodarstva.